podzemni život, a vi ono što mislite. Pesnik glavu na površinu neće. Blaženo snom krtice spava, strofni rudar, crve i rovce sreći. Slep na svetlo dana, on mir i strava. Pesnik oboljen svetu smeva, neće ga ni vetar, ni vreli sunčev zrak. O dugoj ljubavi dve gliste pela, miran san mu uljuljkava mrak. Gmiže za kranom ovaj stvor pod zemljom, traže svadak koren, pobio zob, oglašavao se uzdakom i zemljom, dok nije zalutao u nečiji grob. Ovo je jedan kratak putopisni ostat u stihu Duh jednog grada. Koraci u akvarelu. Žuti mesec je uronio u modra nedra Vltave. Crni konj je podigao kopito i nastavio bez svog jahača. Zeleni tornjevi drže teški svod da ne povredi dobroga Švejka. Zlatni sat na trgu darao mi je glavu i crveno. Tamno pivo i svetle oči što se smeju. Hvala, pozdravljam. Prag, 16.1.24. Hvala.